broj. Nisam pa da rekao, pješak je brži od tramvaja, ne bicikl, nego pješak. Da. Dobar dan. Dobar dan, dobar dan. Bila sam kod jednog, sad idem kod drugoga. O, to ne valja. Ja sam uđe i čekate čokoladu da vam donesem uđe. Da. Je dobro, znam. U ovom svijetu, znaš te problem? Pare, prokleta i... i džep. Nemam ne šanse, imam preveliki kredit. Svaka šuša je dobro gradske stane, ja sam dobila ovu mjesec firmu. Izvinite se, nemam uveć 8,5 godina firme za posao. Nemam ništa više pitati, ne mogu da vam. Dobro, da znaš. Čudno mi je, Boga mi. Da radnik sam školovan i katan. Gore, ne 45. Ja pamtim 45, ovo je gore. Ne znam, 6 stanica, 7, sad nije bitno. Rekla ima ređe stanica. Izgrale moj kontrole. Vi znate gleda, ste vi od ponoći neispravan putnik. Kuke, gotike i vile i grablje i ne znam čisto se seljačka bune, čisto se buni. I zato kažem, dok budu vile, pozovite, ja sam među prvima. E, sigurno. Jer nema više šta izgubiti. Udarili su me, kad je ulazila u taksi, od jade što je ulazila. Nije nego Jelačić plac.